Beach, ljudi moji, onaj glavni sport, tu više za dečke, znači nogomet, ne možeš ga zaobići nikad. Koliko je tu bilo pokreća iz nogometa, ovi prateći vokali su poblesavili za nogometašima. Evo je Ciko, onaj, ono vreme Garinča. I dodaju se. Putni tu opticu. Idemo svi. Od stranu. Dodavanje u stranu. Oni malo bolji tehničari su i svetom. A bilo je oni koji su tehnicirali. Pa, da je tehnicirali, možete.